Bravo, aplauz je skroman, ali ogroman. Dakle, skroman, ali ogroman. Do reče, dobrodošli, dragi moji prijatelji, još jedna izdanja emisije Pesma za dušu. I ovog ponedeljka smo tu sa vama da vas obradujemo lepim notama. Za lepe note će biti zadužen orkestar našeg i vašeg Bobana Gajića Šekija, Dasu, koji je, mogu slovno reći, iz ponedeljka u ponedeljak sve bolji i bolji, zajedno sa svojim šarmantnim momcima. Kao što sam rekao i prošli put, i sad kažem, sve su to vrhunski umetnici svojih zanata. Sada, prošli put je pričao gitarista, sad će da priča saksofonista. Evo vidi, sad se saksofonista Brazeru da kaže kako se ko zove i pre svega dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, Pejo, tebi i svim zapravo našim gledocima, ne samo tvojim. Želeo bih da vam poželim prvo, pre svega, prijatno veče i... Žela bih da se svi opustite lepo uz nas večeras i stvarno ćemo se potruditi da vam ulepšamo ovo veče i da ga pamtite dugo, dugo. Bravo! Sve čestitke, viš kako? M što lepo svira saksofon i lepo zna da zbori, što se kaže lepo zbori. E, ajde ovako po imence sve tvoje drugare, kako se zovu i šta svire, ajde. Pa evo, ovo je naš prijatelj Nikola, violinista. Da pričam bolje po nadimcima, pošto ih tako ljudi, tako ih većina ljudi zna. Moja gitarista, Neđe harmonikaš, druga harmonika do duše, Boban Gajić Šeki, prva harmonika, Nikola Dikić, solo klavijatura, Marko Trumba, solo gitara, Rade Trajković, bas i kontra, Ivan Bumljar i naš brat Aca na timpanima. I tvoj ime? Ja sam Lazar Stošić. Koga ćeš pozdraviš? Mamu, tatu, babu? Pa pozdravio bi babu, iskreno, najradije, zato što pričam na nju, znate. Ona isto mnogo voli da priča tako, pa sam ja povukao na nju. Dobro, dobro, prošli put si izbjegao, ali sad ovaj put si ubao. E, onda okej, ali onda može jedan poklon od nas, svih zajedno? Naravno. EPP. Dogovoreno, EPP. Pričamo na mikrofon, nastavljamo dalje emisiju Pesma za dušu. Evo, posle kratkih EPP poruka, ponovo smo tu sa vama. Dragi moji prijatelji, mogu da predstavim Zoranu Simeunović, Hadži. Mogu tako da kažem? Ispravio se na vreme. Bravo, bravo, da, da. Hvala Gospodu Bogu, bolje te našla. Da. Ja veliki pozdrav za sve tvoje gledalce. Dobro. Naše? Naše. Zajedničke? Jeste. I hoću da ti kažem da se baš radujem što ćemo večeras da provedemo jedan deo večeri zajedno. Tako je. Narednih dva sata ćemo uživati u lepim pesmama i lepim notama, ali moramo da napomenemo na samom početku da si bila u Jerusalimu, je li tako? Tako je. Provela si se, imali smo priliku, mi koji te pratimo na Instagramu, imali smo priliku da vidimo i neke delove kada si... mislim da si se klanjala... Pogrožavanje kada je bilo, kada smo se poklanjali Isusu Hristu. Bravo, svaka čast. Tako da, onda smo videli i šta je ono, kako se to kaže, kada ulaziš u reku? Pogrožavanje. Krštenje. Pogrožavanje, pa po našem krštenje. Drugo krštenje. Ok, bravo. Jako je lepo to što si uradila i svaka čast. I tu se dobija taj dodatak imenu... kao hađije, tako? Dobija se gramata koja samo potvrđuje da smo hađije. Da. Ali moram da ti kažem, ja sam tamo otišla sa svojim duhovnikom. Mislim da za takvu stvar ipak treba poziv. Da se tamo ne ide turistički i da ljudi trebaju da shvate da kada želimo da odemo tamo, treba da shvatimo da se ne ide na mrtvo more, da se ne ide na zid plača, jer mi smo otišli tamo da se poklonimo grobu Gospodnjem, Majki Božijoj i da prosto zaželimo zdravlje našim najmilijima. I svima na ovom svetu, svima na ovom svetu želimo prvenstveno zdravlje, mir i slogu. Dobro, pričat ćemo o tome još, da predstavimo i Nenad Milevski večera sa nama posle dužeg vremena. Nenade, radi se, Burazaru ima posla non stop. Dobroveče, Pejo, dobroveče ovoj emisiji koja mnogo dugo traje već Pesmom za dušu i svim gledocima kraj malih ekrana. Da, radi se, Pejo, radi se i tako je. Snimio se nešto novo? Da, bilo je ono, pa bio sam kod tebe u emisiji kad je bilo novo. Dobro, kada je promocija bila? Da, kad je bila promocija, ali sad imam više pesama, ali polako ne mogu da... Da stigneš sve, da izreklamaš. Ok, bit će mi drago da večeras, mislim da si odabrao pesmu Zapeva mi Tominu. Da, to smo imali priliku da čujemo.
a drugi playback je Nema nje. Da, to je pesma pre par godina koja je izašla i sviđa mi se nešto, mi je počeli traže po nastupima, jer je tako veselog ritma i hteo sam malo da u pravoj emisiji da je opet malo... Okej, onda ćemo nju ostaviti za sam kraj, a zapevajte mi nešto Tomino na samom početku. Može, a što ne moglo. Izvolite. Hvala. Čas sam ti tužan, harmoniko moja, hej kafano, sestero, otvori vrata svoja. Noćas sam ti tužan, sve me seća na nju, zapevaj mi jednu staru Tominu. Otišla je ona i odnela sve, ostavila tugu, voli sećanje. Otišla je sam ti tužan, hej gitaro moja, samo ti još možeš da me lišiš bola. Noća sam ti tužan, sve me seća na nju, zapevaj mi jednu staru Tominu. Otišla je ona i odnela sve, ostavila tugu, voli sećanje. Otišla je ona i odnela sve, meni osta samo voli sećanje. Bravo, sve čestitke. Hvala, moram hvala. Da kažem da mi je izuzetno i drago što je Toma Zdravković dobio svoju bistu u Skadarli. Složit ćete se sa mnom, mislim da je on to i zaslužio. Kako da jer je baš, mogu kako reći da slobodno, deo svog života ostavio baš tamo. Jeste. Tako da sve čestitke za njega. Idemo dalje sa lepim pesmama. Sahara godinu dana ima otprilike tako da je da smo izdali. Ajmo da čujemo i nju za sam početak. Izvoli. Kažeš kako patiš, goriš i da samo mene voliš. Idi pa to kaži ženi, ne znam što se želiš meni.
kažeš samo meni bato, da ćeš pare, da ćeš zlato. Ajde, jako lepa pesma, jako lepa pesma, to smo znali, Sahara, dakle, za sve naše gledalce upravo smo to čuli. Da ispoštujemo sve vas koji nam pišete putem Instagrama ili Facebooka, dakle, i na jednom i na drugom možete nas pronaći kao emisija Pesmom za dušu. Sve što vam padne na pamet možete nam pisati. Evo, kaže... Rijad Hozo kaže veliki pozdrav sve vas u studiju, posebno za Zoranu koja prelepo izgleda, za gospodina Nenada i gospodina Šekija. O, i njegov orkestar, normalno. I legendo za tebe, ovo je pozdrav i za mene. Pesma Pon, vašem izboru, ako može da nam otpeva Nenad. Mi kažemo, a što ne bi moglo, evo Nenad će odabrati neku pesmu, odaberi neku pesmu sa Šekijem koju želiš, specijalno za naše gledalce koji nas sada gledaju i prate. Javio nam se i Mikica Bojanić, i ona zgleda, bravo. Veliki pozdrav za tebe, Mikice. Idemo sa pesmama. Na tvojim usnama više mesta nema, ni za jedno slovo moga imena. I služen sam vojnik u armi nogi, što bi živo dali zbog usana tvojih. Ne voliš me, ja to znam. I služen sam vojnik u armi nogi, što bi živo dali zbog usana tvojih. Ne voliš me, ja to znam. Upalite sa mnom sveće kao da me nema, i onako duša moja odavno je nema. Puklo mi srce ko da je ostaka, usana je prečica do pakla. Upalite sa mnom sveće kao da me nema, i onako duša moja odavno je nema. Puklo mi srce ko da je ostakla, udoljeni usana je prečica do pakla. Thank you.
tvom prozoru nepoznata senka. Ljubi te po vratu, dah ti uzima, njega greje tvoja okolčana bluza, a meni je hladno po kislom suza. Ne voliš me, ja to znam. Njega greje tvoja okolčana bluza, a meni je hladno po kislom suza. Ne voliš me, ja to znam. Sa mnom sveće, kao da me nema, i onako duša moja odavno je njena. Puhlo mi srce, ko da je od stakla, u donjeni usada je prečica do pakla. Upalite sa mnom sveće, kao da me nema, i onako duša moja odavno je njena. Lomi srce, voda je od stakla, u donjeni usana je prečica do pakla, u donjeni usana je prečica do pakla. A mi znamo prečicu do nove godine. Evo, skrećemo pažnju svima vama koji biste hteli da provedete novogodišnju noć sa nama, evo preporuke. Za vas će pevati Slađa Allegro, Nataša Matić, Emir Habibović, Adil i Nikola Ajdinović. Vodiće program Peja, a orkestara će biti dva. Orkestar Dragana Ćirkovića Ćire i orkestar Dejana Kostića Mozarta. Han Palast je u pitanju 11. bicirk. Dakle, moja preporuka da rezervišete vaše mesto na vreme. A kako ćete to uraditi? Sačekat ćete sekund da pročitam broj telefona i onda možete to učiniti. Plus 43-667-77-05-453 je broj telefona. Ajmo ovako, ako zovete iz Beča, znači 0667-770-5453 je broj telefona na koji možete pozvati. I plus 43-699-118-85-791 je broj telefona na koji takođe možete izvršiti, to je drugi, izvršiti rezervaciju. Moja preporuka je da to uradite što pre, jer mesta su, što se kažu, numerisana, odnosno morate rezervisati da bi vas vaše mesto sačekalo. E, tako da ne bude posle, broj karata je ograničen, tako da vam ne garantujem, ako ne rezervišete, da ćete imati mesto kada budete došli. E, okej, okay, to je to. Idemo dalje sa lepim pesmama. Zoko moja, ako može, pesma po tvom izboru, dve muzike. Što da ne? Odmah, što da ne? Odmah dve muzike. Odmah, ako može, Šeki i još jedan orkestar Šeki. Puta dva. Dva Šekija. E, ajde. Kad se budeš ženio, posleću ti bele ruže. A kad vidiš od koga su, gledaj da te ne rastuže. Dve muzike toga dana svirat će kako kome. Jedna tebi na veselje, druga tužno srcu mome. Muzika.
košulje od bele svime. Muzikanti tad nosit će koju pesmu da sviraju kad me vide oni znaće. Be muzike toga dana svirat će kako kome. Jedna tebi na veselje, druga tužno srcu mome. Dve muzike toga dana svirat će kako kome. Jedna tebi na veselje, druga tužno srcu mome. Druga tužno srcu mome. Sjajno. Boban nam se javio, kaže veliki pozdrav iz Rumunije. Mi vas gledamo u Rumuniji. Veliki pozdrav sve vas u studiju. Ako može pesmu da nam otpeva Nenad Romanija. Ako može, mi kažemo, ako može, može, a što ne bi moglo. Ajmo onda da čujemo Romaniju, specijalno za Bobana. Od kada me više voliš, živim da preživim. Od kada me više ne ljubiš, kao da ne postojim. Moja milo sunce premilo, gdje si sino spavala? Ali još teče voda ili me piti proda, kraj našega kneža kisvora. Ej, samo da mi je hladne vode sa Romanije, usne vrele moje dragane, to ne mogu da mi zabrane. Ej, samo da mi je da se kući vratim ranije, dragane, sam su me i one lagale. Šeker zamagli, da joj suze suše jedrovi, dok me čeka na kapi. Ej, samo da mi je hladne vode sa Romanije, moje dragane,
mogu da mi zabrane. Ej, samo da mi je da se kući vratim ranije. Usnevrele moje dragane, sam su me i one lagane. Usnevrele moje dragane, sam su me i one. Čestitke, Nenade, hvala ti lepo na odabranoj i lepoj pesmi. E sada, imaš veliki pozdrav od Alessandre, tadi cipke. Cile, gde si? Cile, nedostaješ mi, Cile, moj dobri. Kaže, bila je prošli, preprošli ponedeljak kod mene u emisiji. I ja kažem, baš kažem da ti sad bila na putu i ne, gledao sam neki intervju na Grandu, gde si ti dala da si korale neke imala u džepčiću. Jeste, malo. Da, malo, malo. Ja kažem, imala je korale i ona me pita, dobro, i? I rekao, pa, nema šta i, zna da se ne smije se prenose preko granice ti korali. A ona kaže meni, pa dobro su ih uhvatili. Pa rekao, čim je dala intervju, znači čim je ovde... Dušo moje. Veliki pozdrav za Cileta. Bravo. Cile je... Ona, bre, nije pevačica za mene, ona je za mene ozbiljan prijatelj, drugar, drug, Lašćina. Znači, ja nju ne gledam uopšte kroz poslovan svet. Znaš šta mi je rekla? Kaže, kad me ti pozoveš u emisiju, u 7 ujutru, nema veze, sa tezge, dolazim i idem odmah u emisiju. Jeste, baš tako. Stvarno je dobar drug. Za prijatelje je uvek to. Pravi, pravi iskreni. Jeste, ja veliki poljubac za moju dušu. E, ako može, pesma Nešto mi govori ili Zmaj. Može. Šta ko želiš ti? Može. Evo, pustit ću vas po volji. Ajde, momci, šta želite? Prođe leto, prođe zima, sama soba, sama ja. Da ne bolje bude, već ja prođe cela godina. Ispred naše stare kuće, listava grenje. Procvetaće kad se javiš, nije pitanje. Roditelji, drugovi. Da ne volja bude veća, nije, ne znam gde si ti. Ispred nas se štare kuće, listava grenje. Procvetaće kad se vratiš, nije pitanje. Yeah.
Sve čestitke, sve čestitke, sve hvala, čestitke. Hvala. E, sada, moram da postavim jedno pitanje. Da li je to metabolizam da ti si konstantno od kad te zdamršava? Ili, s obzirom za muža, što bi rekao, da se malo ugojio? Da li je to metabolizam ili šta je u pitanju? Pa vidi, mama mi je bila jako zgodna i jako lepa dobro, žena. Dobro. Tata je bio šmeker, onako. Isto? Što se kaže, baš su ga htjele dobro. Sve žene. Dobro, baš dobro. Baš bi onako atleta. Lepo. Ali da ti budem iskrena, pitaj me za jedno, dva, tri meseca dobro, kako ću dobro, da izgledam. Već je dva. Hvala dragom Bogu. Pa jeste, ima i do metabolizma, da. Ima i do toga što sam ja neko ko... Ne, slatkiše ne volim. Bravo. Jako brzo živim, jako brzo se iznerviram i onda i sve to što sam ja nekako i unela mučeno u sebe, to je već prošlo. Aha. A Steva ti je počeo da ide na neki program ozbiljno i rešio da skine stomak. Da. Ba, dobro, malo, da šta, možda se slabije kreće. Mnogo slabije. I onda piše, pesme ovo, ono, vamo, namo, gricka možda, i video sam, baš se gojio. Pa nije ne ali, gricka on mnogo. Ne. Ne, on ti jede nekad u 4 ujutru. E pa, to je problem. Pred spavanje. Pred spavanje. Tako je. Ono... Jeste, ali hvala ti što si me pohvalio. Da, jeste. Moram da kažem da i ti jako lepo izgledaš. Pa ja sam posle, mogu slobodno reći, hiruške intervencije, skinuo neki 15 kila. I sada sam se vratio na kilažu koja meni odgovara, to je 93. To mi I ne je, mrdaj odatle. To mi je top. Kašik znači, 90... u probuši. Da, ne, nije problem kašika. Problem je ovo što mi pred spavanje, evo, na primjer, dešava se da kada sam puno radio, kada sam puno putovao, nemam vremena da jedem, nego... Pa moraš da jedeš prosto tako. Šta zgrabiš, da je zgrabiš... Onda dođem na svadbu, nisam doručkovao. Gazda kaže, ajde krenemo sa programom on. Ja krenem sa programom, a gladan, pojao bi vola. Onda odem tamo, pa čupnem jeste, malo ovoga, pa čupnem malo ovoga. Jeste. I onda u stvari se ne najedeš. I ceo dan čupkaš i to je to. Ceo dan čupkaš i u stvari... Znači, nema više čupkanja. Ti pojedeš u stvari vola. Jeste. Tako da, eto, to je to. E, dobijemo dosta poruka. Ljudi vas pozdravljaju, hvale, vole, obožavaju i tako dalje, i tako dalje. Dobro. Pesma, ako može... da opeva Nenad Ružo Rumena. Ako može, a... Može, zašto da ne? Može i za mene. Može, momci. Nema, sve svirate svaka čast. Za sve svadbe i sva veselja, Šeki i njegov orkestar, izvolite. Znači, sve što vam je treba na jednom mestu. Sedam te dana čekam ja, sedam te noći dozivam, al tebe nema, al tebe nema, da se pojaviš. Al tebe nema, al tebe nema, da se pojaviš. Ružo rumena, zbog tebe nemam sena, kao se mi dao, kada bi znao, kome si proslala. Kao se mi dao, kada bi znao, kome si proslala. Ružo rumena. Majka mi stara govori, ne daj da srce ti izgori, srce te laže kada ti kaže da druge nema,
srce te laže, a da ti kaže da je jedina ruža rume. Ružo rume, a, zbog tebe nemam sena, jel se vidao kada bi znao kome si procvala. Jel se vidao kada bi znao kome si procvala. Ružo rume, no. Bravo, Nešo, bravo, sve čestitke. Da, ipak traže Zmaja. Kaže, kad smo već spomenuli Zmaja, zašto ga ne bismo i čuli sa vaše strane? A to nam šalju, evo, i pevaju nam, i pevaju nam. Sve imamo, sve imamo. Sve. Dakle, ajmo onda Zmaja da čujemo, Zoko, sa tvoje strane. Dakle, Zmajček. Pa poleteću. Se mora, znam, mora se. Što je lako tebi, lako je. Što je teško meni, teže je. Što je tako, tako je. Lepo se obuci, odlazi. Nek svi vide koji dolazi. Ne misli na nas, ni na kraj. Budi uvek kao Zmaj. Našeg starog kraja, tu te čekaju još dve karte za nas, do iskupljenog raja. Da je vreme stan, vreme je, što je bilo vidi tebi pripada, meni više nikada. Lepo se obuci, odlazi, nek svi vide koji dolazi. Ne misli na nas, ni na kraj, budi uvek kao Zmaj. Brukaš i da umreti, a ni to nije znak da treba da kukaš. Samo na prvi krug, za minut si tu, do našeg starog kraja. Tu te čekaju još dve karte za nas, do izgubljenog raja. Sjajno, prelepo, kaže Čaršija, pesma za Dekija iz Beograda, koji nas sad upravo gleda, za njegovo društvo, ako može, pesma može. Čaršija. Može. Dakle, biramo samo lepe pesme večeras. Možemo, naši gledalci Čaršiju traže. Mi kažemo, a što ne bi moglo, sve može. Opet ću noća sanjati staru kuću i avliju. Opet će duša sleteti pravo pred njenu kapiju. Sanjat ću dan da se ostvari san, da ću se buditi. Paš će kamen sa srca mog, jer ću se vratiti. Lepo je doću svoju čašiju, lepo
Avliju, malu ali ipak dragu, i majko na kućnom pragu. A te dočeka, lijepo je doću svoju čačiju, ko pobednik se vratiti. Ljudima se stika popiti i voli radost podijeliti. Ne možeš sam umrijeti. Moram da ti postavim pitanje. Može. Ovih dana, da li nešto pripremaš novo? Da li imaš nešto u planu ili ćeš to sačekati da, da sve ovo prođe što kažu blaženo stanje, pa onda posle toga... Pa pripremam, pripremam, da. Mislim da bi bilo dobro. Da, pripremam, da, ali izdavaću tek kada, kada naravno bebica porasti sve, i kada sve bude izdavljeno svoje mesto. Ali onako treba možda... pripremati baš u tom periodu, jer čovjek tad ima dosta vremena i može da bude posvećen sebi i može da, i da može da odabere neku lepu pesmu i da onako... Tako je. Pa moram da ti kažem još jednu stvar, u stvari kako sam ja to već i planirala. Bože zdravlja, sljedećeg septembra ili oktobra trebali bi da imamo koncert Stevinih 40 godina karijere. Bravo. Tako da planiram... Što bi bilo lepo. Da, to će da bude jako lepo i mnogo se radujem. Bravo. Kada je to u pitanju, jer stvarno zaslužuje. Od njegove pesme da se pevaju. Vidiš kao to se neko lepo setio. Pretpostavljam ti. Setila se supruga. Da, bravo. Vidiš, to je lepo. Da. A ne, da si njega pitala, na šta bi rekao? Ne, nemoj. Nemoj, ajde kao da to obeležimo kratko. Nema potrebe. Da, to bi tako prošlo. Da, nema potrebe. Bane je naš, mogu slobodno kažem, menadžer je jedan od boljih. Mi je pre... dosta vremena rekao, kaže, ajde da napravimo jedan koncert emisije A što ne bi moglo. Ja kažem, vidiš, to bi možda bilo lepo obeležiti nekih 30 godina. Zašto da ne? Te neke emisije koja je bila stvarno, složite se sa mnom, pa dostignuće neko umetnosti u tom vremenu. Yes. Jer stvarno svi pevači su bili gostovali i stvarno svi pevači su bili, čak su neki i stvoreni novi. Yes. Tako da mislim da bi to bilo lepo. Bilo bi jako lepo. Bane Obradović ima sjajne ideje. Sjajne, sjajne, sjajne. Ok, ajmo se lepim pesmama. Pesma Decenija. Sad da čujemo za naše gledalce koji nam pišu u velikom broju. Moram da kažem da se gledamo i u Rumuniji, i u Frankfurtu, i u Minhenu, i u Danskoj, Kopenhagen. Dakle, nema gde nas ne gledaju. Ajmo, izvolite. Idemo. Muzika.
se pije i kosur godina, a prvi put plače i to je normalno. Nema te ja, taman se navikla, da sam punoletna od tvojih dodira. S koliko godina postaješ umoran sam i star, kad nemaš kad da budeš mlad. Moja si sreća i nesreća, koja od vas dve je bar minut starija. Na početku i na kraju ti, a u pauzi jedna decenija. Moje si sreća i nesreća, koja od vas dve je par minut starija. Na početku i na kraju ti, a u pauzi jedna decenija. Pegavam svoj glas, jer zvuči kao krik, plaši me i zloti, i to je normalno. Izbegavam svoj lik na starim slikama, ta žena što se smeje, ja ne znam ko je to. Koliko godina postaješ umoran sam i star, kad nemaš kad da budeš mlad. Moja si sreća i nesreća, koja od vas dve je bar minut starija. Na početku i na kraju ti, a u pauzi jedna decenija. Moja si sreća i nesreća, koja od vas dve je bar minut starija. Na početku i na kraju ti, a u pauzi jedna decenija. Prelepo, prelepo. Čim su suze prisutne, to je normalno, ali to je normalno, to je drugo stanje. Da, to je drugo stanje. Ali dobro, okej, to je super. Ja dosta puta zaplačem i kažem, setit ćemo se i reči pokojnog Džeja, kaže, imaš druga, a? Imam. Je li plako nekad? Nije. Nemo se druži s njim. Tako je. Tako je, i nedostaje. Tako je, da. Mislim da je to nekako, svi mi imamo tu neku, pogotovo umetnici, imamo velike emocije. I ja dosta puta sam znao sa pokojnim Šabanom, kada sam sedeo... On nedostaje. Popijemo po jednu, čisto da nas malko opusti, ali suze same krenu. Da li popio ili ne popio, emocija mora da izađe iz tebe. Tako da, eto... Ili je imaš ili je nemaš. Ne možeš ni da se baviš ovim poslom ako nemaš dušu, ako nemaš emociju i ako prosto ne osjećaš to što radiš i što pevaš. Tako je. Na kraju krajeva. Treba da proživiš nešto, treba da doživiš i problem i da se zaljubiš i da se rastaneš i da se posvađaš i da se pomiriš.
možda bi mogao. Ali ne smiješ da se da plačeš. Ne, ali... Ne si ono. Pesmu da. Ali najpre trebaš da što više plačeš. Evo, veruj mi, malo pre smo na samom početku smo pričali tako neke emocije koje su pogotovo u tim, da kažem, sveštenim kućama, u kućama gde mi odlazimo da se pomolimo. Ne znam da li je crkva, da li je džamija, da li je ovo ili ono, nebitno je, ali onog trenutka kada ulaziš u tu kuću, trebaš da osetiš tu neku emociju i kažu dobro je da zaplačeš tu. Yes. Jer onda izbaciš nešto što možda ne valja. Što ja sam ove godine, izvini što te prekidam, ja sam ove godine bio sa porodicom na Eginu. Znači, to je, ne znam da ste bili, u Grčkoj, prelepo je. I stvarno, supruga je moja odmah krenula da plače od same kapi, a ja sam tamo gori gde su mošti ono, i deca. Stvarno smo osjećali nešto, nešto to vama ne mogu da objasnim. Neko blagostanje. Tako. I svi su plakali, u stvari, to. To je, verite. To je neverovatno. Ja sam bio na Ostrogu ove godine, svratio sam i verujte mi, ljudi, prvi put sam video da u toku molitve zvone zvona, a zvona su zvonila dok sam ja prilazio moštima Svetog Vasilija. Nešto, da, nešto, baš, baš što kažu, suza suzu samu stiže, jer nikad se ne dešava da dok molitva traje zvone zvona. Nikad, nikad. Ja sam na Ostrogu bio najmanje 10 puta, jer sam inače nekad stalno bio u Crnoj Gori. I ovo, Petar mi je bio, mlađi sin imao je tad 6 meseci, a Pavle je bio stari 4 godine. I šta se dešava? Dešava se da mi kad smo otišli gori, ja sam nosio mlađe dete i kako sam se približio moštima... Samo mikrofon. Kako sam se približio moštima, da, ono, da celiva mošti, Pec je mislio da je krevet i lego preko mošti ovako. I ja sam se, znam što ono, plašao, bilo mi neprijatno, sveštenik. I ja izvinio, kao, ne, pustite ga, molim vas, bar 30 sekundi. Pa njega je svetac pozvao da legne, to je čista duša. Tako da je to meni jedna lepa uspomena sa Ostroga. Ja sam bio Peterom, ako sam grlio. Eto, vidiš kako je. Tako baš mi je to bilo lepo. Lepo je da imate emociju, jer kad čovjek ima emociju... Živ je. Ne samo je to, nego to oseti publika. Znaš, ja kad odem, na primer, negde da gostujem, i sad ode kod... Kaže, ti si svakog ponedeljka kod mene u kući. Ja kažem, kako? Pa kaže, televizora, i mi tebe smatramo našim, kaže. Jer to je u stvari ta emocija koju... Pa prenosi se i emocije preko, da. Koju mi šaljemo. E, ajmo nešto jednu pesmu sa tvoje strane. Dao bih ovo malo života. Može. I to je jedna jako lepa pesma. Ja. Kako da ne. Taman da nadovežemo na ove suze. Ona prava. Da nadovežemo na suze. Izvoli. Još pamtim svoje detinjstvo rano, da izbriše dan ljubavi naše. Davno sam sa njima prestao da žalim, al tebe srce prežaliti neće. Davno sam sa njima prestao da žalim, al tebe srce prežaliti neće. Dao bih ovo malo života, što će mi proći u češi za tobom. Dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam sa tobom. Često se setim mladosti svoje rane,
ružne dane ljubavi naše. Davno sam sa njima prestao da žalim, al tebe srce prežaliti neće. Davno sam sa njima prestao da žalim, al tebe nikad prežaliti neće. Dao bih ovo malo života, što će mi proći u češnji za tobom. Dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam sa tobom. Dolazi jesen života moga, davno je moje uvelo cveće. Ni život rada ne žali više, al tebe srce prežaliti neće. Ni život rada ne žali više, al tebe nikad ne žali ti neće. Dao bih ovo malo života, što će mi proći u češnji za tobom. Dao bih ovo malo života, bar na trenutak da sam za tobom. Tanjuška Naskova, veliki pozdrav za sve vas u studiju, poseban pozdrav za Zoranu i čestitamo joj zblažene dane. Hvala puno. Veliki pozdrav za Šekija i njegov orkestar, za Nenada i za tebe, Peo. Ako može pesma Zlatnik sa vaše strane, da ispunite nama može, želju. Može, naravno, mi kako kažemo, da ne. Može, a što ne bi mogli. Tu pesmu volimo, mnogo je volimo. Kad ti je dobro, kad te pogleda Bog i kad se moliš za nekoga svog, seti se mene, seti se mene, pomeni me. Kad legneš s njom i kad ugasiš dan, kad prvi najslađi te uhvati san, seti se mene, seti se mene, pomeni me. U godini dan što ode, na izvoru putlja i vode, jedan zlatnik na oltaru, na meni za ljubav staru, sitnu radost svoje sreće, od ostavio i neku paru, na meni za ljubav staru. Kad ti je dobro, kad te pogleda Bog i kad se moliš za nekoga svog, seti se mene, seti se mene, pomeni me. U godini dan što ode, na izgledu
radnik na oltaru, na meni za ljubav staru, sitnu radost svoje sreće, od starice kupi cveće, ostavio neku paru. Jel, Pejo, mogu li, molim? Posvećujem svima onima koji se vole ovu pesmu. Svima onima koji se vole. Jedan veliki pozdrav za moje prijatelje iz Novog Sada, Fruške Gore, Beograda. Za celu moju Bosnu pozdrav. Ljudi, samo se volite. Ljubav, ljubav. Samo emocije i samo ljubav. Tako je. I samo EPP. Može. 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 Evo, posle kratkih... A gde, aha. Evo, evo, posle kratkih EPP poruka, o, moja kuma, igra se sa mnom naopako od života šta mi radi žena. Ovaj, došli smo do trenutka da vam skrenemo pažnju da ako kojim slučajem želite da... nisam te pitao, Nenade, da li si možda dogovorio novu godinu? Novu godinu nisam. Dobro, ali si u pregovorima. Jesam, ali ja planiram možda i da ne radim novu godinu, jer ja sam do nove godine u haosu. Aha. Ja moram da, ja tako već par godina radim tako, i to mi je super. Moram samo jedno da kažem, ja moram samo dva nastupa da izreklamiram, jer će da nam me ubiju. Slobodno. 31. oktobar, dobro. Krefeld, Nemačka, Đoko Jovik, Nikola Jedinović i ja, moja malenkost Nenad Milevski, Kafansko veče. Super, super će biti, družit ćemo se i bit će zabava do kasno u noć. I 11.11. Dubaji, kafansko veče sa mnom i to će da bude super. A Srpska nova godina je možda isto Dubaji, tako da radit ću Srpsko, a ovu vidit ću. Biće super. Dakle, nova godina, narode, gde drugde nego Beč. Svi vi koji želite da uživate u toj noći, da vam bude lepo, da se osjećate prijatno, jer sjajne zvezde i sjajni vokali će pevati za vas. Mogu slobodno da kažem, Nataša Matić, već jako dobro poznata kraljica, mogu da kažem, svi vi koji živite i radite u Beču, volite kad Nataša dođe na vaša veselja i kad vam peva. Nekako zna da dotakne onu vašu dušu i, boga mi, svi vi koji ste pripremili po nekih par iljada da date na čast domaćinu, vi date muzici. Tako da, eto, i toga to se dešava. Zatim, bit će tu Slađa Allegro, Adil Emir i Nikola Ajdinović. Dakle, odabrana ekipa pevača, rekao sam, bit će pevača i iznenađenja, voditelj programa, gospodin u ovom narandžastom modelu, gospodin Peja, i orkestar Dragana Ćirkovića Ćire i orkestar Dejana Kostića Mozarta. Gde će se to održavati? Han Palas, dakle, u pitanju je 11. bit cirk, svi znate gde je. A da biste rezervisali vaše ulaznice, ja ću upravo pročitati broj telefona. Plus 43667 je pozivni. 770-5453 je broj. Dakle, 770-5453 je broj telefona na koji možete pozvati ili na 0699-118-85791. Jedan od ova dva telefona iskoristite, pozovite, rezervišite vaše mesto, mesta su numerisana, dakle, ne može ono, nemojte da čekate zadnji dan, od toga nema ništa. Narode, već sada imam informaciju da je prodato preko 30%, 40% ulaznica. Tako da, nemojte čekati posle da bude, eh, što nisam, eh, što nisi. Da slušaj me i nećeš pogrešiti. Ok, nešto, idemo dalje sa emisijom. Ja bez tebe ne mogu da živim, ako može. A mi kažemo, a što ne bi mogao? A što ne bi mogao? A sve može, sve može. Večeras, večeras, ispunjavamo sve želje. Ajmo. Moj život, moja ljubavi, sunce se u suzi udavi, pa se spusti noć.
Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje, nije nam se dalo, da se u tvom zagrljaju smirim, sve sa tobom bilo mi je malo. Ja bez tebe ne mogu da živim, jer ljubavi nikad preboljena, ja se više ničemu ne divim, sad to pijem za ona vremena. Sve za ljubav. Patnja uvek bila si, mjesec se u vinu ugasi, svane dan ko bijela prašina, ga te sanjam, ga te dozivam. Ja bez sebe ne mogu da živim, moje, nije nam se dalo, da se u tom zagrljaju smiri, sve sa tobom bilo mi je malo. Ja bez sebe ne mogu da živim, hej ljubavi nikad preboljena, ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Hvala lepo, nastavljamo dalje, mislim imamo još jako malo vremena, ako može, pesma Prođi sa mnom ispod duge, a mi kažemo... A što ne bi moglo? Da, što ne bi moglo, da, sve može, a ta reč, a što ne bi moglo, ostaće na večna vremena. Tako je, a što ne bi moglo? Ja uđem kod mesara, kažem, izvini, može malo šola, on kaže, a što ne bi moglo? I zato treba koncert da bude. Da, koncert mora. Tako je. Prođi sa mnom ispod duge, naći ćemo sreću mi. Dani bola, dani tuge, zauvek će nestati. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko sa mnom ispod duge, pa da kiše prestanu. Dani bola, dani tuge, zauvek ne nestanu. Prođi sa mnom ispod duge, zagrli me čvrsto ti. Ne može nam niko više sreću uzeti.
ću uzeti. Imamo još malo vremena da čujemo po još jednu pesmu, zato da ne dužimo pričom, ajmo za Ljiljanu, dosta naših gledalaca je tražilo, evo Jovana je tražila za Ljiljanu, a posle toga tražili su, ako može, i pesma Mlađi. Da, da, treba mi neko malo mlađi, mlađi, mlađi. E, tako to ide. Neko si te rosnu travu, ne lomi te mladu granu, ostavi te cvetna polja, ostavi te cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu, sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu, sve što sta od života ja bih dao za Ljiljanu. Za Ljiljanu.
Hvala Nešo puno na lepoj pesmi, a sada da čujemo ovu mlađi, da vidimo, treba mi neko malo mlađi. Da ti budem iskrena, ja sam zadovoljna. Prezadovoljna. Ajmo. Prezadovoljna. Da. Šta da daš, šta sve imaš, ko to zna, još ti samo falim ja. Oženjen si nesrećno, kažeš ljubav nije to, baš si mene čekao. Ma ne boli mene što si oženjen, ja to mogu podneti. Mene boli samo što znam da mi ti nećeš voleti mlađi. Treba mi neko malo mlađi, ma nemaš ti što ima mlađi, po ljubav slađi, mlađi. Treba mi neko malo mlađi, ma nemaš ti što ima mlađi, zato izađi, stari si pa se snađi. S tobom ne, sve što imaš malo je, da se prodam rano je. Da se s tobom viđem ja po hotelskim sobama, da pričaju o nama. Ma ne boli mene što si oženjen, ja to mogu podneti. Mene boli samo što znam da me ti nećeš voleti mlađi. Treba mi neko malo mlađi, ma nemaš ti što ima mlađi, po ljubav slađi, mlađi. Treba mi neko malo mlađi, ma nemaš ti što ima mlađi, zato izađi, stari si pa se snađi. Smo se snašli večeras sa dva sjajna vokala, dva sjajna pevača, hvala. Mogu da kažem dve zvezde, mojih dragih drugara i prijatelja. Prvenstveno želim da vam se zahvalim za oko tebi kao dami prvo. Hvala na gostovanju. Nema na čemu, mili moj, za tebe uvek. E, hvala ti za puno. Za tebe uvek. Hvala puno. Samo nemoj, molim, to 8. i 9. mesec, to stvarno ne, ne mogu. do 8. ćemo, posle ćemo napraviti pauzu. Nenade, hvala puno. Hvala puno. Uživao sam stvarno u lepim pesmama. Naši gledalci su birali putem društvenih mreža i drago mi je zbog toga. Zahvaljujemo se Boban Donja Crta Seki. Tako možete naći na Instagramu, zapratiti. Čuli ste, dakle, imali ste priliku da čujete. Sada je kraj emisije i sada trebate da donesete zaključak da je sa ovaj orkestar fenomenalan. Iz toga, jeste tako? Jeste, sviraju ja kao, jeste. Sviraju kao simfonijski orkestar. Jeste, posebno ovaj gitarist ovde pravo. Pa bravo, on je baš... sve čestitke za njih. Dakle, Boban Donja Crta Seki, tako ih možete pronaći, zakazati neku vrstu vašeg veselja. Toliko sa moje strane, zahvaljujem se mojoj ekipi, hvala vam momci i devojke, kumo, volim te, obožavam te, hvala ti na kadrovima. Izvini, molim te, ja bih samo, ako nije problem, da dobijem dve rezervacije za Beč. Za novu godinu? Pa naravno. A što ne bi moglo, sve može, sve može. Za tebe sve može, a što ne bi moglo. Može jedno kolce za sam kraj, Seki, a mi kažemo, a što ne bi moglo. Ide, Seki, za kraj, kolce, izvolite. Izvolite.